mislili su da se drogiram. Zadrugarka otkrila tajnu Mikiju Đuričiću, on zinuo od šoka. Miki Đuričić i Stefan Karić popričali su sa Sanjom Grujić i nasmejali se do suza zbog njene priče o detinjstvu i detaljima koje je ostavila iza sebe. Poželela sam se mame i babe, rekla je Sanja. Tebi fali mama, a meni ne fali žena i dete. Šta ćeš da sisaš kod mame? Smejao se Miki, a na dedu ima zaliske, rekao je Karić. Sve sam najgore nasledila, drugi deda je imao gustu kosu. Na tatu imam nos, nastavila je. Kada si bila najbolja riba? Pitao je Đuričić. Prošle godine, nekad kad pogledam sebe nije mi dobro, bila sam plava, govorila je Grujićeva, bila sam crvena, kad sam slušala Metaliku, dodala je Sanja, lažeš, koje pesme voliš, bila si heavy metalac, pitao je Miki, da, mislili su da se drogiram, stalno mi kupovali testove da me provere, mlatila sam i glavom, ali se nikada nisam drogirala, smejala se Sanja, ti si od toga došla do silikonke, smejao se Miki, došla sam u Beograd. Bila sam ja i emo, to je bilo popularno, smejala se. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce, svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.